Jara, kaj ga ti imal? Ovo ti je novi biznis, znači najnoviji. Novopečeni bakar, ja? Novopečeni bakar, kuća moja. Ali, ali to je tradicija kod Gabelja. Pa dobro, nisi ti Gabelj. Hvala. Gotovo. Evo ga, sveži bakar, izašao tek iz pećnice. A šta mu radiš to, tako te ga cugaš? O, treba sam u hrđu. Koliko tu ima? Koliko tu ima? Pa, kilo je, treba da prebaci. Ovdje treba kilo da prebaci. Kako ga panguje? Ovo ti je moralo po kuće, zbog transporta.